Izvršna direktorka Kreni promeni Marina Pavlić je novinarima ispred zgrade Ministarstva zdravlja kazala da su predali 190.000 potpisa građana sa zahtevom da se u svim porodilištima u Srbiji obezbedi besplatna pratnja prilikom porođaja, ali da niko iz ministarstva nije reagovao. Nedelju dana nakon što smo predali preko 190.000 potpisa kao podrška budućim mamama i koje bi potencijalno imale besplatnu pratnju tokom porođaja. Nalazimo se opet ispred ministarstva koje je imalo jedinstvenu priliku da usvoji ovaj zahtev i učini nešto lepo za sve buduće mame. Nažalost, ministarstvo je rešilo da se ogluši u taj zahtev i to nama građanima ostavlja jednu jedinu opciju, a to je da se malo bolje organizujemo. Ja bih vas samo podsjetila da smo prošle nedelje te iste potpise predali u Sremskoj Mitrovici u ponedeljak. U tog istog dana dobili smo rešenje opšte bolnice Sremska Mitrovica da se usvoja zahtev i od tog dana svim mamama je preuzela bolnica odgovornost da omogući besplatnu pratnju tokom porođaja. To znači da to može da se desi u drugim bolnicama. Mi znamo da u Beogradu već postoje bolnice kojima je to dozvoljeno, međutim njihov broj je jako mali. To je moguće učiniti u frontu, Narodnom frontu, u gradskoj bolnici u Beogradu i u nekim ustanovama gde je neophodno dati novac za samu uslugu. Mi sad želimo da ovo proširimo na cijelu Srbiju. Ima preko 70 porodilišta širom Srbije u kojima to može biti mogućnost. I zato se sad prebacujemo na taj aktivni deo. Otvorit ćemo konkurs u naredna 4 dana i otvaramo ga za sve ljude koji su voljni da učestvuju. Dakle, nije neophodno da imate bilo kakvo znanje, organizovanje ili šta god. Mi ćemo biti tu da vas podržimo. Sve što treba da uradite jeste da se javite nama na našim mrežama Kreni promeni i da popunite formulara, mi ćemo vas kontaktirati, dati vam obuke i reći vam gde i kada predajemo. Dakle, sve potpise predavaćemo 7. februara, znači naredne srede, tokom cijelog dana, vi ćete odlučiti koje vreme. Aktivistkinja pokreta Kreni promeni Ana Svilar predočila je medijima svoje pozitivno iskustvo na dva porođaja, rekavši da je to najlepše iskustvo u životu i da je tako trebalo da bude i Marici Mihajlović, čije dete je umrlo na porođaju, ali i svim drugim ženama. Moja dva porođaja su bila najfantastičnija dva trenutka u mom životu, najsvetlije tačke mog života. Isto to je trebalo da se desi Marici, isto to je trebalo da se desi svim onim ženama koje su imale slična ili ista iskustva. Kada se desi ovako nešto strašno i kada krene da se pokrene polemika u društvu o ovakvim događajima, ja jedino mogu da shvatim da sam srećnica i da sam jedan vrlo usamljen i redak slučaj srećnog porođaja, jer bukvalno ne postoji razgovor sa drugim ženama koji sam povela i u kojima sam učestvovala, a da nisam saznala za neku gorku priču ili tragičan kraj takvog jednog čina. To uopšte ne treba da bude tako. Porodilišta treba u stvari da budu najsrećnija mesta u zemlji, jer se tu rađaju novi životi, nove radosti i novi ljudi, članovi ovog društva. Ovom prilikom želim da pozovem sve građane da pristupe prikupljanju online peticije koji je dalje u toku, a posebno za 4 opštine koje gravidiraju ka opštoj bolnici Pančevo, to su Kovin, Kovačica, Opovo i naravno grad Pančevo. Mi ćemo našu peticiju predati 7. februara u 12 sati i bilo bi bogugodno da se što veći broj građana okupi kako bismo tu peticiju predali upravi ove bolnice. Razumemo i shvatamo da zahtev za prisustvo člana, odnosno prisustvo pratnje porodiljama nije istinska promena. Mnogo više treba da se uradi da bi se istinska promena desila. Ok, renovirajte porodilišta, to je lepo, ali hajde da renoviramo i lekarske prakse. Hajde da zajedno shvatimo šta je to što treba da bude promenjeno kako bismo imali ponovo u celoj Srbiji porodilišta koja su najsrećnija mesta na kome dolaze novi životi. Kako je Svilar naglasila, uvođenje besplatne pratnje porodiljama nije dovoljno, već je potrebna istinska promena, ali da je važan i ovaj prvi korak.